Svetskog dana poezije danas ću recitovati svoje pesme i pesme drugih pesnika. Započet ću sa svojim, ne po starini, već po gradaci. Jedna obična noć. Bojler visi na plafonu i devojka je svoje jade zaboravila, a Hrvati mi pesmu sviraju. I boli glava od devetog piva, a Beograd u san tone. Otkrivanje tajne, poruka Stefanu za MM. Zar ja da im otkrijem prazninu ovoga sveta i iluziju čednu koja iz srca izlazi moga? Ja se nadam čedu bez muzike i večeri bez onog plava. Ali kvadrati i trouglovi pomešani sa krugovima kažu da loša muzika vodi i podiže. Da li mi veruješ? Ja letim i zaboravljam na nju. Njen avgust pomešan sa utrom, sad je prošlost i lažan osmeh na mome licu, poljubac bednik. Divanski je dim, dok svest beži iz mene. Plač je meni drag, 10 kuna beži mi iz zuba. E il obećava da će noć biti zabavna u troje. I priznaje greh, ali ne zaboravi. Iznad svih je on, ishsnika. Tama, mrak, mrak, tama. Nema glasa, ni odziva. Kako je ovo pozorište? Da li sam ti pričao koliko sam blatan? Još čujem tvoje ime i sanjam da nije blizu, da nije blizu. Kada ćemo napraviti voćnu salatu, gledati Šekspira i slušati Dantea? Pričao sam ti kako sam žedan, samo ti znaš da izgovoriš stihove Eshila i doneseš vodu sa najboljeg izvora. Prosidbe padaju, pa i mene prose, samo ne oni koji me žele. Violina je baš najžilje zasvirala ove noći. Zatvori oči i seti se najstrašnijeg trenutka, počni da drhtiš, neka se sve utvare tvoga straha stvore pred tvojim očima. A onda se seti ove noći i violine i mene ispred tebe. Želim te, ne dam te. Napolju je mračno, duva hladan vetar i kiša ne prestaje da pada. Ostani pored mene i ove noći, još samo ove noći. Grejimo jedno drugo, a napolju možda dušu daš u zalog. U ovom pozorištu stvorili smo naše, još manje i lepše. Ispunili smo smisao. Pozorište je postalo pozorište. A mi nahranit ćemo i napojit ćemo jedno drugo. Pokaži mi da naše reči nisu same, neka sve memorijske kartice postanu pune, milioni jedna slika neka sakrije tajnu kako se mi volimo i koliko se želimo. Potrudimo se da ne bude sve bol, iščitavat ćemo zapise koji nikome ne znače, prizivati one koji lutaju. Ljubav je starija od mržnje i dobro od zlog. Beskreno nebo šalje nam zvezde, prihvatimo ih i počnimo da se volimo. Ne tražimo ono što nismo stvorili. Plodovi iz tuđe bašte se ne mogu primiti u našoj. Budimo srećni sa onim što imamo. Tvoj mladež na licu je kao 1001 tačka u najlepšem stihu. Prihvatimo ih
i počnimo da se volimo. Koliko ćemo morati da popijemo? Koliko ćemo morati da popijemo dok se skroz ne napijemo? Dok pamet i dušu ne izgubimo i ne poželimo da se predamo svakome. Neka naše telo zaboravi da je nekada volelo, da je nekad drugog volelo. U ovom svetu čini se sve izgubljeno. Prostora nema za nas. U noćima ovim tražit ću sveće diljena, da njime zakrilim svoje nozdrve, da pokrijem svoje lice i kažem da nije baš tako. Da ima smisla voleti, da vredi plakati, da vredi trpeti, čak i onda kad je srce ranjeno, ja ću te voleti. Jer nema veće snage od ljubavi, ona stvara i obnavlja, iz pepela gradove i kule podiše. Noć muzeja 2012. godine, 18. maj. Sasvim je bila obična noć do tog trena. Kada ispred SKC-a sa Slavenom sam je sreo. Ona bujnija nego ikad, kao da je s prolećem njena lepota više nego ikad probuđena. I pored svih rana što mi je zadala, zaželeo sam je i tad. U krvi još stanuje. U pamćenju mog živa je slika, ali lepše je na javi, nosio je naočare, mislio sam da je brat. Ipak stvarnost me je brzo opovrgla, zaskakutali su tad kao zečevi, slobodno su se ispred mene spajali. Oh, koliko bola, ne zarasle rane, ponovo su se otvorile, suze su tekle kroz njih. Njihovo jedno telo po asfaltu, graške znoja je razbacivalo. Pobeđen bolo, za njima sam išao, sve dok me Slaven u park nije odveo. Tek što su se sa vidika izgubili, perači ulica su se pojavili. Iz šmrkova kuljale su note, divne reči i njeni mirisi. Hej, braćo Garava, srca su vaša čista, a sudbina moja još tamnija. Ne perite ulice. Tu su još tragovi njeni kad smo bosi k njenoj kući trčali. Ne perite ulice. Tu su obrisi naša dva tela kad smo mi jedno. Ovo su bile moje pesme, a sada recitovaću pesme Predraga Bogdanovića Cija iz njegove zbirke Trube i pečate. I videh knjigu. I videh knjigu kako leti, u njoj pobrojane sve ptice, insekti, ribe, bilje. Ime joj je Čuvar reči. I vide knjigu kako leti, u njoj zabeleženi svi glasovi, zvuci talasa groma, ime joj je Harmonija Vasione. I vide knjigu koja leti, u njoj reči slikara, pisa, istraživača, ime joj je Stojim pred istinom. I vide knjigu koja leti, u njoj imena svih ubica, silnika, sanjara, rata, ime joj je Nevera i neistina. Ime joj je tugo, ime joj je bole neizrecivi, zaborav istorije, mladosti, skok srca uništavi. Svetotrojički venac. Ne cvetaj mi ružo,
ne zalazi sunce, svetotrojički venac pletem Varvarinskom mostu. Slikasala dunjava, vrela puna nepotrebnog smeća, plastične radosti, drangularijum jeftinog ukusa, bio je vašah, zaboravi reći. Ali iznad oblaka, iznad vazduha, iz kosmičke studi, vrtlog pijavice upravlja utrobu uz posebna čula dara slepog miša. Kosovski junaci sada jezde Varvarinskim mostom i krstaš je barjak popao po njima, video sam svetlost venca u rukama. Video sam svetlost venca u rukama, ne cvetaj mi ružo, ne zalazi sunce. Trojice, 30. maj 1999. godine. Mladen Mirić na nebu Metohije kopira freske Bogorodice Ljeviške. Adoracija. Bezuspešno je Mladen Mirić tražio dozvolu od nadležnih vlasti Kosova i Metohije da mu omogući kopiranje fresaka Bogorodice Ljeviške. Protiv raznih zaborava borio se otvarajući izložbe, crteže i ulja toplo-hladnih raslojenih površina, greda, čerpića i ceramida okovanih kapija pod kaljaje. O svom trošku ugradio je hiljade dijapozitiva metohijskog veza, grnčarije, nakita, Prizrena. Istakao sam, govoreći na otvaranju njegove izložbe u Đurinoj kući. Imaš li, bar sada, nesmetan pristup freskama, uzeli iz Bogorodičine košare šaku malina ili šumskih jagoda? Anđele, treba opravdati reč Miloše Crnjanski. Previše sam te dugo gledao prvi put, propustih trenutak kada se u večnost ulazi kao u jutro smrti, kao u bliskost ozarenja. A sada treba izgovoriti reč, napisati pesmu Miloše Crnjanski. Sada treba opravdati reč, ljubav, ispuniti je razumevanjem, na primjer. Moju nameru, draga, ne vidi niko. Moj dodir nije onaj dodir, a trku gubim. Zadihan sam. Mesec onaj i mesec ovaj, tvoj poziv tada i poziv sada nisu isti. Tvoj pogled nema otvoren put, a mene preplavi sumoran beskrat. Quarto Maltese na pijaci u Kerkiri. Belobradi Quarto Maltese na pijaci u Kerkiri sa setom gleda glave dve sabljarke dok mu se leva šaka trza nesvesno prepoznajući lovinu. Izgleda i držanja autora i lika Starca i mora, jer je i sam more kupuje glavu sa sabljom veće ribe, nosi je potom u hotel da mu je kuvanjem prepariraju. Iste večeri u taverni ispija nekoliko bokala crnog vina, pada u duboki san sa neizvesnom nadom da će posle dugog vremena kao u mladosti sanjati kako sa delfinima uplivava u tirkizni razljubak neba i mora, dok vodenom vaseljenom odjekuje pesma grbavih kitova o postanju sveta. Smrt na Sarajevskom mostu. Nećemo se kriti, neka svi vide naš zagrljaj ljubav. Miljacka je preteći prst, a mi u šetnji obalom, pa preko mosta, kao ranije. Držim te za ruku čvrsto, 100 koraka, ljubavi, još 80. Sa sredine mosta
vidi se i zalazak sunca. Naš zalazak ljubavi. Posvećeno Bošku i Admiri, nastradali 18. maja. To samo smrt boli moju majku. Reči bola koje mi upućuješ pogledom, kao mokra susnežica leće se uz mene, kao morska dubina me pritiskaju. Prolaze mi kroz kožu, prolaze mi kroz meso, prolaze mi kroz kost. Crna sam rupa kosmička koja upija svetlost bola. Drugi pogled moje majke izaziva mi visoku groznicu, to je bolest krvi. Celo telo mi je na udar, zbog nadrazumskog bola moje majke. U smešak se susrećemo, rastajemo. Ne pominjemo reči koja ukida cvetanje bola, jer donosi strah koji oboje ne želimo. Hvala ti, mama, za bol moje građane. Hvala ti, majko, za bol tvoje smrti. Bez straha, pun ljubav. Majčini biseri. Rasuli su mi se beli i crveni biseri čim sam ih uzeo iz prašne kutije. Nisam ni znao koliko su bili trošni konci obejivog lica. Bele perle lako pronalazim noću, crne sasvim razumljivo dan. Na rođenju, venčanju ili smrti nosila ih je moja majka. Nosila ih je njena majka, Marija. Nisam pronašao sve perle, kao da su se u školjke vratile, odgovorile na zov praokeana. I u koje vreme ću ih nizati? Ne znam. Bog zna. Bogojavljenje 2005. leta, gospodin. Hvala vam na pažnju.